E sad ti. Imam jednu priču za tebe koju sam čuo. Nemoj priče, pusti priče. Slušaj. Ta priča kaže da u Srbiji trenutno postoji 5000 spavača. Spavači su agenti nekih službi prikriveni u profesije običnih ljudi. Šoferi, novinari, umetnici, imaju pilota, političara. I u tim profesijama oni znaju da budu prikriveni i do 30-40 godina dok ih centrala ne aktivira. A onda počinju da ubijaju, da ruše 5000. Ozbiljna cifra. To je to. I šta, to je sve? To je sve. Možda ima još. Nema. Nisam ja zaslužio. Šta je sad? Prijateljstvo, riba.